Dobro, šta je, ko je Johnny i posle kiše pesma? O, e, to je mnogo dobra tema, znaš. To je udruženje, nevladina organizacija, posle kiše se zove. Oni se bave resocijalizacijom bivših osuđenika, znaš. Oni su napravili to udruženje u zatvoru. I ono što je mene dotaklo da odradim projekat sa njima je isto motivacija, znaš. Znači imam dva resora. Jedan je politika, koji trebam da izbegavam u repu, znaš, mislim, to nije pametno se radi danas u ovoj državi, ne trebaju mi takve stvari. Ali ono, s vremena na vreme imam tu bes, moram da se izrazim, ako već ovo radim, znaš, sve to lepo, pare, devojčice, zajebancije, ali, znači, jedna stvar je politika, a druga stvar je motivacija. I to je sad ono mnogo bolje, znaš, to ću više da radim, jer mi prija. Jer ono što ja sada pričam o politici, to svi znaju, znaš. Dobro, brate, šta je s tom organizacijom? Oni se bave resocijalizacijom bivših osuđenika i ceo taj projekat je nastao u saradnji sa njima. Isto je bio projekat sa minimalnim budžetom. Isto iz Kragujevca? Isto, svi smo tu iz Kragujevca. Ovaj priča nastaje Buksi. On je pozvao za njega, on je legenda. Nisam teo da nađem nekog manekena u spotu, znaš, koji će da bude ono... Kao, znaš, jer ovo nisu američki filmovi, nisam to hteo, neću to da radim. On je baš onako, vidjet će tu spotu, znaš, pravi ono što kaže, ubiješ i robijaš. I ovaj, on seče karticom kokaina. Žena ko žena, što to radiš, nemoj to da radiš, znaš, ono, lepo je pare kad stižu. I dolazi policija, hapsi ga. I cijela radnja se dešava u zatvoru, gde on kao nova ličnost posmatra i odmah susreće se pogled sa glavnim robijašom. Oni ga spaze. Dobro, brate, malo drugačije rečeno, po izlasku iz zatvora čovjek se nije snašao i nije imao izbora nego da se bavi, brate, nelegalnom radnjom da bi opstao. Da, po izlasku iz zatvora, to je taj drugi deo, da. Pa da, to je ono što je generalno problem, brate, većine robijaša. Da, zato što ga sistem odbacuje, znači opet pričam o tom sistemu, zato što je realno. Sistem ga odbacuje. Pa dobro, da, brate, ali odbacuje, brate, svakoga ko neće se ubaci za sebe, znaš. Ali žena postavlja. Generalno, to nema veze ni sa sistemom, znaš. I čak i da nema, brate, politike u društvu, brate, ja mislim da bi se i u društvu neko našao ko će da bude vlast. Tako da, brate, znaš, dok se ljudi bave jednom, nečim, zapostavljaju sebe, brate, razumiješ? Treba se čovjek bavi sobom, znaš, jer to je neke stvari se nikad neće promeniti, tako da, ako možemo reći da odgledamo spot posle kiše. Da, zato i treba da postoji takvo udruženje koje se bavi tim stvarima, znaš. Kada oblaci se sklone, kad zasija sunce, ne daj da te slome. Porodica je na prvom mestu, to zapamti, dani prolaze brzo. Kao da su sati, a ti moraš da kidaš. Ne smiješ nikad stati za svoje potomstvo, ali jedno moraš znati. Kada dođe sudnji dan i Bog te odvede, bitno je da imaš nešto iza sebe. Ne brini moj brate, kiša će da prođe, bolje vreme će da dođe. Pravim putem budi vođen, seti se porekla tamo gde si rođen. I uvek budi spreman u pobede da pođeš. Opet ponavlja se film, posle kiše je kiša. Svaka kap kao metak, sve se stiša, samo čujem nju. Onda kada prestane ja neću biti tu. Kiše dođe, sunce kuca jače srce. Sivi oblaci odlaze, novi dani dolaze. Duvar zatvara kapiju, opet si na polju. Vazduh je drugačiji, okrećeš novi list. Nek te čuva svevišnji, sveti duh Isus Krist. Da ostaneš čist, sada ponovo koračaš. Ovim gladnim gradom tražiš pastira izgubljeno stado. Opet gadno je i hladno, opet mračno je i vlažno. Opet vraćaš se na staro, gde je đavo mržnju stvaro. Sa pištoljem i satarom, u potrazi za parom. Prljavim dinarom, ceo sve tebe se odreko. Odavno
duša boli gadno, nema topov doma, niko ne čeka te tamo, mrak, tu je samo gladni čoškovi i dileri, napušteni psi, tvoja senka i ti, vatra klik je tu paljača, dubok uvod u svim. Kiše više nije kiša, samo budi jak, drži se, ne daj da te slome kada padne mrak, na polju je hladno, ne daj da ulica te kroji nikad kao pre, dani bit će bolji, zato drži se. Kiša sada prolazi, sunce jače snija, nestali su porazi, kada bude mračno, kada svetlost bude retka, seti se početka, samo seti se početka.